I akcija! Ćao! Danas za vas imam novi video i najavio sam vam već u prvom prethodnom, povratničkom, da vam neću samo snimati video serijama, već ću vam snimati neke zanimljive stvari. Sad ispada kao da serije nisu zanimljive, ne. Neke druge stvari, drugačije. I evo, to je prvi video takav danas. Naime, mnogi od vas verovatno prate naše youtubere i dosta naših youtubera koje ja znam se bave uglavnom šminkom, modom i tako tim stvarima. I one, te devojke koje to snimaju, one snimaju na kraju meseca svoje favorite za prethodni mesec. Međutim, ako pratite strane youtubere, mogli ste da vidite da i oni koji ne bave se konkretno šminkom, modom ili tako nečem, oni također snimaju favorite i tu u svojim videima predstavljaju neke stvari koje su njima bili favoriti za prethodni mesec. To radi Colin Ballinger, to radi Conor Franta, Joey Graceffa, Ricky Dillon i tako dalje. Tako da sam ja odlučio da snimim jedan takav video jer imam dosta ovde stvari koje su meni favoriti, ovde pada ili mislite sve živo. Dosta stvari koje su meni favoriti, pa ću tako da krenem jer mi je ovde ispisak zato što ću ja da zaboravim pola ako ne gledam u spisak. Prva stvar, prvi moj favorit jeste Miranda Sings. Miranda Sings YouTube kanal, ne znam da li dosta vas zna ili ne, ja ću vam ostaviti link dole da možete pogledati. Ja sam oduševljen njom, prvo to je alter ego Colin Ballinger i spominjao sam ja Mirandu u ranijim videima. Ne znam, ja kad god se smorim, ja pogledam neki njen video i naravno umrem od smeha i počnem da mi suze idu i ne znam šta sve ne. Tako da možete pogledati njene videe, verujte da se nećete pokajati. Zatim, druga stvar na koju sam se navukao, samo da nađem da mi je, na koju sam se navukao poslednje neko vreme, inače ja te stvari, to su stikeri. Stikere mnogo volim, bilo kakve i recimo pre negde mesec dana meni se futrola koju sam imao za tablet raspala i onda je ostala tako jedna rupica na sredini, to je ova rupica ovde. I ja sam onda odlučio da kupim stikere i onda sam otišao da kupim Mikija, pošto ja Mikija mnogo volim. Možete to i da vidite. Ne znam da li se to zoomira, stira, šta god radi, ne znam ni ja. To je Miki. I ja sam to išao da kupim i onda sam našao ova slova, pa tako sad ovde piše Nica. S tim što meni je ovo naopako ovako, možda će to u videu da izgleda normalno, ne znam. Tako da... udarilo fokus, super. Tako da sam naučen bukvalno na te stikere. Prvo su jeftini, tipa 50 dinara je bilo možda pakovanje cijelo ovih Miki stikera, a ima ih 10-15, tako nešto. Tako da sam na njih naučen. Zatim, druga stvar, odnosno treća, to su ove narukvice. Ja sam ove narukvice slikao već i stavljao na moj Instagram profil i na Facebook stranicu. Njih sam našao na Facebook stranici moje muške narukvice, ostavit ću vam link dole da možete da pogledate šta one nude. U stvari, kako sam ja to skontao, to je ime ženskih narukvica i muških narukvica koje pravi jedna devojka. I ja imam još jednu, ovdje su mi tri, imam još jednu koja mi je gore, ali sam zaboravio da je ponesem, a možda mi je trenutno da idem da je uspem. Neće se vidjeti. Evo ovdje, ovako oni izgledaju. Baš lepo predstavljam. Ovo je prva, to je znak beskonačnosti, ja podižem kao da ćete vidjeti preko, nećete da vidite. Zatim imam dve pločice, ja sam to još jedno, ali nisu imali. Ovo je Laugh, a ovo je Hope. Da se fokusiramo za to, ne, ništa, dobro, ništa. Nadam se da ste vidjeli. To su eto te narukvice koje sam njih dobio. Ostavit ću vam link dole da možete pogledati šta još nude pa da poručite ako želite. Dalje, da vidim šta mi piše na spisku. Moj novi sat. Sad sam dobio na poklon od moje drugarice. Mnogo mi se sviđa, inače sam nešto bio ranije u fazonu da želim sat, međutim vremenom je ta želja prošla i ona mi je sad kupila ovaj sat i tako da ću sad taj sat nosim. On izgleda ovako. Ima ovde kao ovaj kaišić je
nešto tamno, brown, vuče na crno, ali mi se mnogo sviđa taj deo, kako se to zove, ne znam nije. Mnogo mi se sviđa, tako da, eto kažem, nisam, ne znam gde je okupljeno, imam gore kesicu, ali ne znam. Tako da kažem, nisam nešto bio ljubitelj satova, u stvari bio sam, pa onda nisam, sad ću opet ostanem. Ovo sam isto dobio na poklon i ovo isto nisam bio neki ljubitelj, međutim, ovim sam oduševljen. To je lanac koji sam dobio od sestre, od belog zlata, koji mi je super jer kad sam ga probao uopšte nije bio dugačak, tipa ide ovako do ovde, što je meni super jer odmah može da padne unutra i skoro se ne vidi, a u stvari tu, možda se malo vidi. Moje naočare sam kupio u C&A, inače ovo su drugi iste, pošto sam jedne kupio i onda sam otišao u neku prodavnicu posle nekoliko dana i dok sam gledao neke stvari ja sam ih spustio na policu i otišao sam kući i njih više nije bilo. I onda sam terao drugaricu, pošto sam mene nešto mrzalo da idem na plazu, to sam inače kupio u C&A u Plazi, u Kragujevcu. I onda kad je drugarica jedna dolazila, pošto me nešto mrzalo da idem, ja sam terao da mi uzme i ona je srećom uspela da ih nađe, oni su sad toliko prljave da ja ne mogu da verujem. Ali nema veze, mnogo su dobro, sviđa mi se stakla. I nadam se da bi lepo stoje. Dobro. Naravno, moj najveći favorit je moja nova kamera. I vi sad nju ne možete da vidite, ali ja ću probati nešto da iskombinujem ili da slikam ili da snimim pa da ubacim. Mnogo sam srećan što je imam, zato što, mislim, volim ono staru moju, zato što mi je bila vrlo laka za rukovanje, pa mi je malo komplikovanija. I još nisam istražio sve, ali bitno da znam da je dugme za snimanje, pritisnem to i više mi ništa i ne treba. Inače, kamera kupljena u CBT-u. Također, jedan proizvod iz CBT-a su ove slušalice. Bile su tipa nešto 800 i nešto dinara. Uglavnom sa sve isporukom i to ispalo mi oko 1000 dinara, tako da sam baš zadovoljan i ono što je inače super, imaju oko baš dugačak kabel, da. I dobre su i za zvuk, sad malo sebe ne čujem, da vidim se dobro. Tako da sam baš zadovoljan njima i zato su tu moji favoriti sad. Ovo je nešto što sam vam pokazivao i ovo je nešto o čemu sam vam pričao u mom zadnjem videu pre što sam počeo opet da snimam. To je slika od srpskog orgazma koju sam dobio na poklon. Naravno, ostavit ću vam link njihovog YouTube kanala dole i link videa gde su crtali mene. Do sad su već crtali mnogi drugi youtubere, poput moje drage Sunčice, koju sam već spominjao, koja je također jedan od mojih favorita i njen link ću vam ostaviti, odnosno link njenog kanala ću vam ostaviti dole. Zatim crtali su Vinu, Anu Tokec, Irinu Živković, Tamaru Kalinić. Sad neke stvari koje nemam da vam pokažem, jer fizički nije moguće, a to mi prva među njima jeste moj novi sajt, već sam pričao o njemu, ostavit ću vam link dole da posjetite, nemanjavujčić.com. Mnogo sam srećan što ga napokon imam, neću ga zapostaviti kao što sam zapostavio blog, ubacivat ću nove postove, vidjet ćete već šta će tu biti, šta kako, nije bitno. Mislim, nije bitno nego još uvodim ideje šta ću i kako ću gde. Sljedeća stvar jeste novi CD Jelene Tomašević, ja ga nemam trenutno kod sebe jer ga još nisam kupio, a planiram da ga kupim zato što prvo mnogo volim Jelenu, drugo mnogo volim njene pesme i treći imam prvi CD, tako da želim da kupim drugi, iako se sad više CD-ovi ne kupuju, sve to na YouTube-u imate. I poslednja stvar koju ne možemo da opipamo jeste jedna reality serija koju ja mnogo volim. Inače, reality programe ne pratim ove naše i ovo što ću ja da kažem nikako nije slično našima. Taj reality se emituje na TLC-u. Sad nisam sigurno da se emituje kod nas, ali mislim u Americi se emituje na TLC-u, to je reality koji se zove Leah Remini It's All Relative. Radi se o glumici Leah Remini koja, njen reality prati njenu porodicu nakon što je ona napustila Scientološku crkvu i ne samo ona nego već cijela njena porodica i sestra i majke i očuh i muž i dete i tako dalje.
tako da pratite njihov život. Meni je ona strašno zanimljiva, ona prvo presmešna i samo možete smeti oko nje i oko njene majke. Za kraj imam par stvarčica koje su hrana. Prva stvar je ovo. Fokus imamo, to je tomato bread. Ovo sam ja kupio u Home Centru pre par dana. Kad sam bio u Kragujevcu, probao sam i onda sam otišao u Jagodinu i kupio nekoliko kesa, zato što mi se mnogo sviđa. Sličan kao bruscheti, ali je kao da su uzeli pogačicu pa su na pola presekli, onda su stavili taj ukus paradajza i jak ukus začina. Ja mnogo volim sve te stvari sa paradajzom, pizza, šta god da bude, to nešto crveno. Tako da mi se ovo mnogo sviđa. Ovo je Becky's from Holland tomato bread, tako da sada je u Home Centru sa onom karticom 134 dinara, tako da ako želite idite da probajte. Idite da probajte. Znate što se tada kaže? Nešto naše, nešto što sam vam već pokazivao u jednim od onih kinda vlogova. To je ovaj Toots Cracker. Odnosno Toots Cracker ili kako se to već čita, ja znam da se čita Toots Cracker ili nisam siguran. Sa pavlakom i belim lukom, taj ukus, jeli, pošto to meni je omiljeni. Probao sam neki drugi, probao sam sa slaninom i sa sirom mi se ne sviđa, sa slaninom i onako i ovako, ali mi je ovaj definitivno, jeli, omiljeni. Zatim, pošto je leto, ja sam neko ko je opsednut kafom, naravno sad ne može da se pije vruće, mada ja pijem i vruću, mislim, što da ne. Ako ne volite vruću kafu da pijete preko leta, imate ovu hladnu, ovo je Grand kafa, zato što je meni ovo omiljena hladna kafa. Pio sam i Nescafe i mislim da i Don Cafe ima nešto i ne znam kod sve drugi, Jakobs i ne znam šta. Uglavnom, nijedna mi se nije svidjela toliko kao Grand, a razlog tome jeste što Grand se prvo najlakše umuti, drugo, ima dosta veliku penu, baš onako ukusno. Ja ovdje imam sa bananom, ovaj ukus, da, i ovaj sa kokosom i treći je običan čist. Kažem, probao sam sve druge i ne sviđa mi se ni ukus, ni to kako ispadnu. Pogotovo ako imate mutilicu je ovo dobro, mutilicu za kafu, jer onda napravi penu tipu ovoliku i ja pravim to u tako lepo čaše. Kada je to, to bi bilo to za moje favorite, ja se nadam da vam se sviđa. Ako vam se nešto svidjelo posebno, pišite mi dole u komentarima. Ako vam se ovaj video sviđa, obavezno ga lajkujte, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u petak. Ćao!